Koliko imaš godina? Ja imam 10. Znači, koji si razred? Četvrti. Četvrti. Jesi prvi put sada na gimnastici? Pa ranije kad sam bila manja sam išla i evo sad opet dolazim. Šta ti se tu posebno sviđa? Posebno mi se sviđa to što puno trčimo, zabavljamo se i zabavimo. Ima li tu nekih teških momenata kada ne možete da prevaziđete neku prepreku? Pa kako kad? Inače, voliš gimnastiku? Da. Hoćeš li nastaviti i posle božićne škole? Pa vidjet ću, pošto već jedan sport treniram, ali mi se sviđa isto. Koliko ti imaš godina? 10. I ti si četvrti razred, jel tako, kao drugarica? Reci mi, šta ti se ovde posebno sviđa na gimnastici? Pa, posebno mi se sviđa zato što trčimo, zabavljamo se, se možemo da naučit ćemo da špagu da napravimo, možemo da podignemo nogu gore. I tako, meni je ovamo zabavno, jer se zabavljamo, trčimo, skačemo, radimo. Jeste prvi put ovde? Ja jesam. Prvi put? Da. Hoćeš li nastaviti i posle božićne škole gimnastiku? Da. Odlično. Imam 11 godina, idem u 5. razred. Jesi prvi put sada na gimnastici ili već treniraš? Da, prvi put sam. I kako ti se čini? Baš je lepo, baš mi se sviđa. Šta je ono što ti se baš sviđa? Pa, najviše mi se sviđa to što nekako dok radimo sve te vežbe i zagrevanje, prosto zabavljamo se i gotovo da ne osjećamo umor nakon toga. Odlično, hoćeš nastaviti gimnastiku i posle? Da, naravno.